Kako će ove godine izgledati konferencija, reći će nam organizatorka bloga Opena Tatjana Vehovec. Dobro jutro, dobrodošli kod nas. Dobro jutro. Možemo li mi za početak da objasnimo ove neke složene termine? Šta je uopšte bloga Open konferencija? Taj termin je najjednostavniji. Blog Open konferencija, kada je nastajala, okupljala je isključivo blogere, jer je tada od svih društvenih mreža zapravo to bio jedini način online komunikacije, jedini smislen način. I od 2007. do danas, naravno, internet se promenio, pa smo se promenili i mi, tako da Blog Open konferencija zapravo okuplja sve korisnike društvenih mreža u najširem smislu i regionalnog je karaktera. Mi u publici uvek imamo ljude iz celog regiona bivše Jugoslavije, a ove godine i iz celog sveta, zahvaljujući veoma ozbiljnom i bogatom programu. Koga zanimljivog okupljate eto ove godine, kakav je program? Program je podeljen na dve celine. Jedan je master klas predavanje, to su zaista veliki stručnjaci iz oblasti komunikacionih tehnologija, marketinga na internetu, korišćenja društvenih mreža u najširem smislu. Izdvajam svakako Mortena Lunde iz Danske, koji je bio investitor Skype-a, koji u trenutku kada je on bio startup projekat. Tu će nam biti i šef marketinške agencije Ogilvy iz Londona, zvanični evanđelista ili, kako bi se to reklo, promoter cloud computinga iz Amazona, koji je najveći web servis na svetu. Imaćemo u gostima i Blairovu prvu saradnicu, koja je otvorila, ja mislim da je to prva evropska online kancelarija za komunikaciju jedne vlade sa njenim građanima. Tako da je jedan veoma ozbiljan program. Spomenuli ste startup projekte, zapravo eto, Skype je nekad bio samo takva ideja. Vi ste ove godine imali i konkurs za najkreativnije. Šta se sada događa? Šestoro ste odabrali. Jeste, imali smo, ceo proces selekcije počeo još pre 3 meseca kada smo objavili konkurs. Stiglo nam je 35 veoma zanimljivih projekata iz celog regiona. Kroz dva selektivna ciklusa zapravo mi smo došli do 6. Reč je o 4 zanimljiva projekta iz Hrvatske i 2 iz Srbije. To su naši finalisti sa zanimljivim projektima koji će imati priliku da se predstave klubovima Biznis Anđela iz Slovenije, Makedonije i Srbije, investitorima, i odakle ćemo nastojati svim silama da im otvorimo puteve ka velikim investitorima da bi mogli te svoje kvalitetne projekte u začetku da pretvore u ozbiljne, održive biznise. A zanimljivo je da zapravo konkurs nije bio namenjen programerima, nego kreativcima koji ih ili poznaju. Informacijono-komunikacione tehnologije, pa je prevagnulo zapravo taj nivo korišćenja interneta. Dakle, ne onog dela ispod haube, nego šta zapravo na osnovu onoga što u programerskom smislu postoji, kako, na koje načine kreativno se može iskoristiti, a da ima neki smisao na tržištu. A koliko su bili inovativni? Pa bili su inovativni, jako su bili različiti projekti, i ono što je zanimljivo za naš konkurs, a to saznajem od kolega koji se bave sličnim stvarima u regionu i u svetu, to je da je ovaj konkurs imao mnogo više projekata koji nisu prave biznis, poslovne ideje u smislu očekivanog velikog profita, nego projekti koji su rađeni na dobrobit zajednice. Eto, to je neka generalna slika, ali smo na kraju u toj celoj sumi izvukli one koji bi mogli da imaju održive poslove od toga. Naravno, uvek moramo da mislimo i o tom delu. Kome je uopšte namenjena konferencija ove godine? Kolika je kotizacija? Konferencija je namenjena svim privatnim i poslovnim korisnicima društvenih mreža, kompanijama koje izlaze sa blogovima sada na internet, koje komuniciraju svoj brand, proizvod ili uslugu, koristeći sve moguće alatke za brzu komunikaciju sa svojim klijentima u neposrednom i manje formalnom kontekstu. I naravno, u tom smislu sve te kompanije koje imaju PR službe, marketinške službe, ali mi imamo tu jedno tvrdo jezgro korisnika, a to su blogeri koji od 2004. 5. 6. U kontinuitetu vode svoje blogove i danas, osim kao lični
ličnu satisfakciju, to i rade kao konsultanti i profesionalci na tom polju. I mogu da se prijave do 8. ili ranije se završava? Još uvek su, trenutno u toku je paket kotizacija full house, odnosno za 5.900 dinara može da se uplati ta dvodnevna konferencija cela plus svečana večera koja služi uvek za umrežavanje i gde postoji mogućnost da se u neformalnim okolnostima sretnete sa tim vrhunskim stručnjacima koji će biti tu. Nadam se da će sve da protekne dobro, kao što ste zamislili. Mi znamo da će proteći dobro. Drago nam je, hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala na prilici da kažem to nešto.